I pozdrav narode, kao što vidite, neznani youtuber je ponovo sa vama. A ja danas rastavljam i popravljam računare. Ostanite do kraja pa da vidimo šta će se sve dešavati u ovome klipu. Uživajte. Da vidimo imamo šta za popravak. Da vidimo čega je samo mangle. Grafičku karticu ovdje moramo da imamo šta vamo imamo, remove virus, klenove virus, vamo nemamo ništa. Imamo, čekaj samo malo, šta ćemo da vidimo. Idemo rešiti ovaj virus. Da vidimo samo što se to dešava. Čekajte samo malo. Čekaj se gdje, ja to sad ne ostavim. Tu mi je došao računa, a sad gdje je to stanje, sad to popravlja, tu, dobro. A joj, da vidimo. Remove virus, sad prvo ću morat malo da ga očistimo. Moramo ga malo samo očistiti od prašine. Čekaj samo da vidimo što se dešava, sprejam ću ga samo malo. Da ga malo očistimo, ali ti je to prljavo, rekao ja. To se nije pristilo, ko zna koliko dugo. Tako. Da ga mi zatvorimo. Kako je bilo. E sad ćemo kablove, damo malo ovamo, ovaj kabel ovamo, ovaj kabel ovamo, ovaj kabel ovamo, da vidimo šta samo još da sam malo, šta još treba da vidimo. Software moramo ovo da ubacimo unutra, prema što perem, obrisamo, čekaj samo malo. Da ga mi upalimo, da vidimo šta će se dalje dešavati. Kažemo. Kažu da ima virusa. Ajde, još malo da vidimo, restart now. Da vidim, ajde pokrenuti. Doma. Da vidimo
350 viruse matice. Ajmo ponovo ćemo se skenirati. Da vidim je li to sve sređeno. To je to. Čekaj da vidim je li to to. Da. To je to. Ovo više ne treba. Kabloje moramo skinuti. To je to. To je to, da, da se sam imamo. To je to, tako. To je to. Da vidimo šta ćemo dalje, više nećemo dalje. To bi bilo to. I to bi bilo to, ljudi, što se tiče ove igrice. Ako vam se svidio video, lajkujte ga i subscribe-ujte se na moj kanal. Ovo je bio PC servis i uklanjanje mušteri i virusa. Kao što ste vidjeli, uklonili smo virus, očistili smo malo računalo od prašine i sada je vlasniku spreman računar za korištenje. To bi bilo to za danas, ja vas pozdravljam i vidimo se u sljedećem klipu.